Tiodorović je rekao da će ova nedelja biti veliki test i da će se videti da li apeli imaju uspeha. Za mene je prijatno iznenađenje što se u Nišu u prethodna 2-3 dana, kao i u nekim drugim gradovima, ugostitelji pridržavaju radnog vremena do 23 sata. Ako i u Beogradu bude kako valja, onda nećemo preći 100-150 novih pozitivnih dnevno, rekao je Tiodorović za Kurir. Ako u Beogradu, kao i u Novom Pazaru, koji je ukinuo pa ponovo vratio vanrednu situaciju pod pritiskom svrha, ne bude shvaćeno koliko je situacija ozbiljna, bit će, kaže Tiodorović, najmanje 300-400 novih slučajeva. Na pitanje koja je strategija da se ne dođe do 500 slučajeva dnevno, epidemiolog kaže da je jedini izlaz da se napravi dobar uvid u svaku lokalnu zajednicu i da se ne može u celoj državi ići sa još jačim pooštravanjem mera ako se razbuktavanje dešava u najvećim gradovima i nekim sredinama koje neće da shvate koliko je situacija ozbiljna. Govoreći o merama, kaže da se one odnose na zatvaranje ugostiteljskih objekata i smanjivanje okupljanja sa 30 osoba na 5. Kako kaže, ne treba uvoditi policijski čas, već potpuno zatvoriti kafiće, restorane, a prodavnice, snabdevanje hranom i apoteke treba da ostanu da rade. Zatvorit ćemo i bioskope, pozorišta, neće biti dozvoljene nikakve manifestacije, objašnjava Tiodorović šta bi moglo da se dogodi i ponavlja da ne moraju svi da plaćaju zbog neodgovornog ponašanja nekih. Kaže da treba onemogućiti pevače da nastupaju po splavovima i kafanama, te da je to dozvoljeno samo institucijama kulture, jer, kako kaže, virus dobaci 10 metara iz usta onoga ko peva.